U vreme ono prolazaše Isus kroz Jerihon i gle čovek po imenu Zakej koji beše starešina carinika i beše bogat, želeo je da vidi ko je Isus, ali nije mogao naroda jer beše mali rasto. I potrčavši napred pope se na divlju smoku da ga vidi, jer je onuda trebalo da prođe Isus. Kada Isus dođe na to mesto, pogleda gore, vidi ga i reče mu, Zaheju, siđi brzo, jer danas treba da budem u tvojoj kući. I siđe brzo i primi ga u kuću radujući se, i svi koji videše nego ovako govoreći, da je grešnom čoveku ušao u kuću. A Zakej stade i reče Gospodu, Gospode, evo pola imanja svojega daću siromasima, iako sam koga u čemu zakinuo, vratit ću četvorostruko. A Isus mu reče, danas dođe spasenje kući ovoj, jer je i ovo sin Avramov, jer sin čoveči dođe da traži i spase ono što je izgubljeno. Blagoslove koji ide u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Aliluja. Jerihonsko čudo o kome se ne govori mnogo, o koje se ne ispoveda mnogo, koje se ne primenjuje mnogo. Gospod je činio mnoga čuda kada je došao na ovaj svet, ali nama nekako najbliža su ta čuda gde je on izlečio nekog fizički, gde je neko ko je bio bolestan ostao zdrav. To nam je izgleda nekako najvažnije. Međutim, Gospod je činio još mnogo što šta. Isterivo je i demone, o tome nećemo da pričamo jer smo slabi i to nas ne zanima sve dok neko ne bude zaposednut, a onda otvaramo oči. Ili dok se ne susretnemo sa time. A ovo je priča o tome kako je Gospod došao u jedan mali gradić, varošicu Jerihon i promenio, preumio najgrešnijeg čoveka koji je tamo bio. To je izuzetno važno, izuzetno potrebno za savjet svima nama koji živimo među ljudima grešnima u ovome svetu. Čuli ste priču? Dakle, da ne ponavljam, Zakej je osetio potrebu za Bogom i zato se popeo na divlju smoku da ga vidi. Nije on bio jedini koji je on tu se našao, to su, Jerihon je jedan mali grad sa uskim uličicama i svi su izašli da ga vide, pročulo se da on pogađa, da on vidi, da on leči i onda brže bolje svi izađeše na ulicu da vide tog Isusa. Jer se za njega svašta priča, šapuće se da bi on mogao da bude izabrani, da bi on mogao da bude Mesija. A on, eto, bio mali pa nije mogao da vidi od naroda, a nisu hteli da ga puste, ali ga nisu voleli, a on se popeo na to neko drvo pa gleda i čeka. I zamislite vi sada u toj masi ljudi, Hristos dolazi, okružen apostolima, koji nekako gledaju da to malo upriliče, da ne bude samo da popadnu Hrista i da odatle nema mrdanja, da ne budu žene, pogodi meni, vidi meni, izleči mene, moj sin ovo i ono, malo gledaju da tu naprave red i u tolikom metežu,
Hristos je zapravo došao samo njega radi tu. U stvari, nas radi da ova priča nama svetli danas mrak. I u svemu tome, on stade i baš obrati pažnju na njega, pogleda ga i reče, siđi dole, danas treba da ostanem u tvojoj kući. Carinici su bili grešni ljudi, na otkup su davali i žene i decu i uzimali i kuću i sve što su mogli i nisu imali milosti. On je bio vrhovni carinik, on je bio carinik nad svim carinicima. I zato se i vrlo bogat, to se podvlači da je bio bogat, ali nije poenta u tome što je bio bogat, ali je poenta u tome da je to bogatstvo kroz greh naš. Do tako je došlo do tog bogatstva. Znači, veoma, kad kaže bogat, u ovom smislu veoma grešan. Najgrešniji je tamo u Jerihonu. Hristos kod njega odlazi u kuću. Propoveda. Šta rade dobri ljudi koji nisu grešni, po znacima navoda nisu grešni, koji su pobožni? Šta oni rade u ovoj priči? Oni u ovoj priči osuđuju Gospoda i govore da je on neki prorok, on bi znao kome je u kuću došao. Eto šta rade dobri ljudi. To je i duhovnik starca Pajsija rekao jednom prilikom, da je pakao pun svetih, a gordih ljudi, a raj grešnika koji se kaju. U ovoj priči Gospod upravo ispoveda tu vrstu smernosti i pokazuje koji je gord u ovoj priči i ko će se spasiti. Taj carinik je već bio osuđen. To je, mislim, zbog svojih grehova, to mu je činjenica. I tu Gospod i potvrđuje, kaže, do nas dođe spasenje u ovoj kući. Znači, do tada nije bilo spasenje. Dok on nije se pokajao i ispovedio. Kaže, vidi Gospode, dajem polovinu svog imanja, ako sam šta od koga iznudio, vraćam četvorostruko. I Gospod kaže, danas dođe spasenje u ovoj kući. Šta se tu dešava? Ljubav Gospoda Isusa Hrista, ljubav. Da je i on Abrahamov sin, da je i on njegovo dete, da je i on vredan spasenja, je njega dovelo do pokajanja. Ne ljubav fariseja, oni su živeli u tom mestu i samo su govorili, vidite kakav je najgrešan. A on je žudeo za ljubavlju, za vreme. I patio, i tražio Boga, i nije našo Boga u njima. Jer kako kaže i otac Jovan Kroštanski, Gospode, ime ti je ljubav. Bog je u nama kad je ljubav u nama. Kad nema ljubavi u nama, nema ni Boga u nama. Džabe, ćemo da idemo u crkvu. Gospod ovde ispoveda jednu stvar koja nama mnogo manjka. Znači, da bi došlo do preumljenja grešnog čoveka i ovog palog sveta, potrebna je ljubav. Ali pre svega hrabrost na ispovedanje te ljubavi. Ako se vi družite sa nekim koji je grešan i u gradu koji nije dobar i koji je na lošem glasu, svi će vas zbog toga osuđivati i govoriti on je ovakav, ona je onakva, a eno on se uhvatio sa njima. I ljudi će polako da se odaljavaju. Ma ne mora čovjek da bude grešan, dovoljno je da se u gradu o nekome nešto loše priča i da ga ogovaraju. Ima svi da se povuku od njega i svi će da pobegnu, glavom bez obzira. Ima da se stide, da sede pored njega. Pričat će tajno sa njim. Tajno će se viđati sa njim. Tajno će ga podržavati. Neće smeti i tu će pokazati i ispovediti svoj kukavičluk. A šta je taj strah ako nije nedostatak vere? A kako ljubavi onda govorimo? Kad je ljubav najveća? Moraš prvo da imaš veru i nadu, pa tek onda ljubav da se stvori u tebi. Šta čovjek zna o ljubavi, nego kada dođemo u crkvu, pa počne crkva da ulazi u nas, pa počne crkva da raste u nama, onda shvatimo šta je ljubav.
U ovoj priči vidimo jednu ljubavnu priču između oca i sina, zabludelog sina koji je njega tražio oca, koji ga je čekao, koji ga je dočekao i gospoda, koji nije gledao da ostavi dobar utisak družeći se sa najuglednijim ljudima tog mesta, kao što mi danas u svetu radimo. Gledamo da se vidimo sa najviđenijim ljudima, da sa najboljim i tako dalje. A kada bi se videli u društvu sa nekim koji je grešan ili koji je okleveta, ma ne mora da bude okleveta, neka bude istinski grešan. Pravi. Svi bi te pljubali. Takve slike, ko se slika s takvim ljudima, ne kače na internet. Zato što se boje da će drugi ljudi da ih otprate, da će ljudi da ih dislajkuju i tako dalje. Eto, pa to govori ova priča. To rade fariseji, grešnom čoveku došu u kuću. A Gospod ispoveda ljubav. Dakle, mi, hrišćani, braći i sestre, trebamo da ispovedamo ljubav. I to najviše prema onima kojima najviše to i fali. A to su upravo ti grešnici koji možda i znaju koliko su grešni. A ja verujem da znaju. Svi ti ljudi koji čine velike grehove. Ali ne znaju način da se vrate. I misli da je to jedini put. I onda neko treba da im otvori oči da im pokaže. Ovde vidimo drugu stvar. Ovde vidimo još jednu stvar, da je milostinja, pored pokajanja, put ka spasenju. Iskupio se. Znate, kad mi kažemo, onaj čovjek grešan tamo, eno ga sad diže crkve i tako dalje, ko da će to da mu pomogne? On se sada kaje, grešni ljudi tamo grade crkve i sve to. A zašto ne dozvoliti nekome da okaje svoj greh? Zašto je to loše? Prvo, svi smo mi grešni, ja polazim odatle. Ja, od kojih sam prvi ja? Jer to ispovedamo pred pričešće. Čitamo molitvu. Si došao da spasiš grešnike, od kojih sam prvi ja? Ja sam prvi od svih tih grešnika. Ne mislimo mi tako. Mi ipak mislimo drugačije, a to samo čitamo redar. Znači, ali koja je cena? Četvorostruko. Nekoga si istero iz crkve. Nekome si bio sablazan. Četvoricu moraš da vratiš crkvi da bi ti se oprostilo za to. Da budeš na nuli, prijatelj. Pa da, kako ti se to isplati? Kako ti se isplati da grešiš toliko i da se zadužuješ toliko, čoveče Boži? Da kradeš od drugih ljudi, posle mora vratiš da daš polovinu svog imanja i četvorostruko svakome kome si. Ma ko bre radi? Ko kada napravi zlo nekome, ko dođe da mu se izvine, ne mora da mu vraća, ništa. Da li kažeš, izvini, brate, sestro, bio sam gor u trenutku, pao sam, nisam mislio tako. Ne, nego se pravimo da se to nije desilo. A i mi, i oni, i Bog, i anđeli, i demoni znaju da se to desilo, i te kako će da se to iznese pred nas? Nema buđavih, zaboravljenih fascikla u carstvu nebeskom i u sudu Hristovom, ko što kod nas na sudu ima. Pa nestanu, pa se podviju tamo u fioke neke, pa uhvati paučina. U carstvu Božjem toga nema. Ja se molim Gospodu da svima nama kaže, dođe spasenje ovoj kući. Vidite šta znači ovoj kući. Zbog njegovog greha cela kuća bi bre ispaštala. On je celu svoju porodicu odveo u propast zbog toga što je činio. I da nije Gospod došao, propade dom i žena i deca. Zaplenili bi mu ženu i decu i ceo dom njegovog. Demoni, ko što je on sa svojom vojskom plenio drugu decu i žene i ostalo. Ova priča zapravo govori ono što je apostol Pavle kaže: ej, pa za pravednika bi još neko i dao život, a ko bi dao život za grešnika? Eto ko bi dao život za grešnika, Gospod Isus Hristos. Po cenu svog ugleda. Po cenu svog ugleda. Baš me briga šta će da misle fariseji o ovome životu. O meni. Ja ako gledam da nekoga spasim, ja ću da gledam da nekoga spasim. Ako ne uspem u tome, Bože moj, izaći ću pred Gospoda i reći: Gospode, ja probao, dao sam sve od sebe. Ali zapamtite da je naša nemoć manjka, tu se Božja moć pokazuje i projavljuje. I onda ćemo u celoj toj priči zapravo i mi pobediti,
kroz njegovo vaskrsenje i mi vaskrsimo. Volimo, braći i sestre, ovaj svet i ljude, ne volimo greh. Gadimo se i gnušajmo se greha, ali ne ljudi. Ljude moramo pokušati da vaskrsnemo, da ih obožimo. A to ne možemo uraditi ako mi nismo oboženi, ako mi nismo vaskrsni. Koga ćemo mi ljubavlju da zarobimo kad mi ljubavi nemamo u našem srcu? Nikoga ne volimo. Ni za kog se ne žrtvujemo. Sramota nas je da nas neko vidi sa ovim ili sa onim. Jer šta će reći selo? Šta će reći grad? Ljudi ne idu u crkvu u selu zato što selo krene da priča, vidi ovi idu u crkvu. Ja sam taj slučaj imao mnogo puta. Gde su roditelji povukli decu iz crkve, jer ovi su krenuli da idu malo češće u crkvu, pa celo selo pitaju šta se kod ovih dešava, eno krenuli su u crkvu non stop. A to ti je prva stepenica ka Bogu. Ako te stid Boga, kaže, ko se postidi mene i oca mojega, i njega će se postiditi i otac. I ja u carstvu nebeš. Ćao bre. Gde će nam biti ti ljudi, ti farizeji, kad bude sud, ljudi Bože? Kad dođe stani pani, kada dođemo pred Gospoda, gde će biti selo? Gde će biti grad? Ko će nam tu pomoći? Ko će nas tu uzdići? Nigde nikog neće biti mi stali. E, onda će nam bude, e pa, Gospode, Gospode. A onda kaže Gospod, neće svaki koji mi više Gospode, Gospode, videti carstvo nebeško. Onda će da bude zakukaše ljudi u nebolji. Ali se živog Boga setiš, ali neka svoji je greha, i svoji je greha se setiš, ali džabe posle. Sada ovde, braću, za života, da mi živimo u saznanju da smo grešni, u pokajanju za svoje grehove, sa svojom ljubavlju menjajući ovaj svet da bude bolji, da bude veći i bliži Gospodu. To je naša misija koja je mnogo teža od svih misija koje postoji. Tom čudu da se divite i to čudo u sebi da budite. A nekada je Gospod izlečio ovoga ili onoga ovako, onako, opet se taj razbolo. Taj se opet razbolo, ali ovaj više nije pao. Zakej, Gospod što je učinio njemu, to je trajalo i u carstvu nebeskom. I dođe spasenje toj kući. Taj se spase ispovešću svojom, pokajanjem svojim, ljubavnim svojom, i nije se ponovo razbolao. A sve koje Gospod ozdravi, oni su razbolali posle opet. Čovjek je Lazar, koga je Gospod vaskrso, Vitanije, on umro bre opet posle. Živeo neko vreme i umro. Samo je ono čudo što nas oplemenjuje, što nas menja, što nas preumnjuje da uđemo u carstvo. To je istina. To je ispoveda. Da budemo kao ova deca naša mala. Hristos vaskrs. Zapratimo kanal oca Predraga Popovića time što ćemo kliknuti na dugme subscribe.